Evo ga, pozdrav svima. Idemo u fight. Ratković, ne poznam ga. Evo majstor, nije poznat. Bez veze sam to dopustio. Skužio sam kad sam odigrao. Skužio sam kad sam odigrao. Kaj mi zoveš? Da. Bez veze sam to odigrao. C5 to mogući. Zato da je to pišak. Treći top, neće.
4-5 miže. Ne može je baciti 4, probije 6. Nisam baš nešto odigrao, da vidimo. Da vidimo. To. Mislim, tu crni stoji grof, ali... Evo, moje... To... Evo. Ovdje stojim... Odlično. E sad, evo ovdje. A jednaka pozicija, evo što pio to drži. Konja šest, da mi je to mislao. Pa samo pustim to. Dečetica sam u banani, ali sam se izvukao. Konci šest, da treba jeste. Da, vidiš kompjuter još to oko jednako drži. Sad je crni bolji, ali još se igra. Crni je bolji, je ček zašto je jednako što da je trebat. Kondi će, ja ubio me sad, zašto je to. Gotovo, gleda, imam kondi šesti gotovo. Teška partija. Ajde, uzlazno sam putanje, malo da završim, a ti 2700. Toči, može. Dobro, zamislio se, South Africaner. Razmišljamo da skoči, ne, Petra, ne, potrebno. Da, B4, gdje će? B6 i na B5 gdje će sad? Pozdrav Kogotovačić sam dio. Promisiću kajde. C8. Ovo je lide konje 5 dama, 5 dama C8, top C8. Top P8. Evo je 6. I lide konje 5. Ajde možda ću provati. Nemo da je ovo izdržati, da ne probamo. Evo te 6, dam je 6. LH3, uzmem na celos. Viša brazilska. Neki čupo motinić, a? Ja, dobro, ajte, priznamo.
Lupot se. Zar sam mu dao? Dan bio sam igra. Pa da, vidi se iz aviona. Sad moram se praviti da sam to htio. Uplašio se traje konce tri. Bun topa. Ja, daj da vidim. Daj da vidim, zanima me živo. A, ne smijemo izgubiti. Imamo ovakvu nadmoćnu prednost. Kad moram da dam, šta ću? Šta ću dam damu? Ajmo, šta je? Velika prednost. Konj D4, naravno uzmi pišak. I šta na E5? Top C8, top C8, raspad. Da, E5, konj E5, glupot. A nije, 0.30. Ajde imamo, ja sam gledao, ovaj konj C6 me izbacio. Sad sam vidio ovaj pot, sam igrao ovo. A, i što odigramo? Da, da, neugodna pozicija, to bi bilo ideja, sam vidio ovo, onda bi da dam dama C8. I uzmi mi na D6, to sam vidio. Šta je to konj C6? Dama B7, konj B4, da, nemoj dama A8, zašto daješ dama A8, imaš to novu poziciju, malo bolju poziciju, nemoj to raditi, fuj! Ništa, bez veze sam izgubio, ajde, pozdrav svima, bavim.